Cvetić, gde je cvet? Gde je cvet? Cvetić! Šta je to da se suširaš i jedeš nešto? Gde je cvet? Ko će to obado? A? Ko će to obado o mene? Nije to za tebe. Ko će to obado? A? Šta? A? Šta? Šta? A? Joj, pa gdje je moja sreća? Ajmo, mjesto. Bravo, ljubavi moja. Lepa.